Ne treba vređati majmune upoređujući ih sa izrodom. Majmun ne, al majmunčina velika. Ovo je ne majka, Lebac joj se ogadio, ona je gorila. Na čemu skupljaju lajkove, pa ovo treba zatuć tupom sjekirom. Slažem se. Lepa. I da sve ti stoji ko saliveno, glavu gore, naći ćeš svog princa. Otvorim ovu stranicu samo, da te vidim zlato moje, a i da se divim tvojoj lepoti i hrabrosti. Tebe, Ivane, treba zatuć tupom sekirom, sve su ovo lajkovi podrške stoko glupa. Mnogo si, dušo moja lepa, budi hrabra, glavu gore, ne mogu da ti opišem koliko si mi postala draga dok gledam tvoje lice, tvoju kosu, oči, usne, a sve je prelepo, želim ti, sine, sve najlepše, da te sreća prati i dalje u životu. Ne razumem tvoj komentar, ako je ono negativno i oholo, onda znaj da od Bog vidi svi i svima irema zasluzi, amo nisam razumela, izvini. Moje mišljenje DS, svako ima pravo na život i svoju borbu za svoj način. Niko nije kriv za bilo koju bolest, a pogotovo što niko ne zna šta mu nosi dan, a šta noć. Ja uvek glasam za život, a onoj koji ima životne probleme i zdravstvene, samo on zna za svoj bol i uvek podržavam njegovu borbu i živi za sebe i svaki trenutak da tebi bude lepo. Život je jedan, a od nas samih zavisi kako ćemo ga proživjeti. Glavu gore, devojko, i živi. Budi svoja, Bog te blagoslovio. Šta će Jana baka, ne zna jel došla ili pošla, ko futrovani vampir, nek je sa srećom i nek živi ko hoće. A ti tako blesava i nepristojna crkni ovaj moment, jer ako doživiš njene godine upotrijebit će te tvoji kao strašilo za ptice. Bolestice, liječi se, a kleveta koju si uputila meni neka se prenese na sve tvoje najmilije, sve do jednog. A tebe tvoji već mogu upotrijebiti kao strašilo, rasprndračo, odvratna smežurena. Sretan rođendan bakici, želim joj puno zdravlja i naravno još koju godinu života, ma koliko god godina da živiš, tvoji te vole najviše. Ti, Tatjana, bolje da nisi ni jednu reč napisala, ja, nego ovu glupost, ovo nije čestitka već uvreda, baba razguli. Daj, bako, recepta tebi da doživiš i 150 zdravo i u blagostanju. Pametan pas pametio nekih ljudi, pas spojan karaktera za dobar dio ljudi. Ja bi ga kući odveo, neki ljudi treba da uče od njega, bilo bi lepi kada bi ga Nejo usvojio, ja bih sutra, to jest odmah samo da mogu, baš me je raznežio, nema boljeg odanijeg prijatelja od psa, koji je tu s tebe i u dobru i u zlu, koji ne gleda šta nosiš i šta voziš, već te voli i prihvata svim srcem onakvim kakvi ste. 107 lajkova je premalo, svaka čast toj bakici, želim joj sve najboljše. Sretan rođendan, a ak joj naša država neku ovrhu ne stisne, možda ih doživi još 107. Šta li si sve preturila preko svoje glave, svaka ti čast, bako. Sretan, bako, a ovi s ružnim komentarima stidite se, i o vama će drugi tako komentarisati. Najgora bolest na zemlji je čovjek. Čovjek je najveći predator, jadne životinje pored ljudi. Ajmo opet obnoviti stare običaje da vidimo koliko se nas biti ne računa i da li se isplati ili ne sve se isplati, ako ne novčano onda se isplati zdravlje. A ja jesam, kad bi to uradili onda bi stavili u veliki lonac da se kukuruzi kuhaju. Super, davno je to bilo, vrlo rado bi da se to vrijeme vrati, bili smo siromašni ali veseli, stalno smo se družili i svako veće kod nekog u kući pjevali, plesali, veselili se. Kad se sjetim tih vremena, prijatelja i posebno prijateljica, kad smo brali kukuruz, perušali, zabavljali su, uživali, a sada djevojke pa i neki mladići paze na noktiće da ne polome.
Sa sela sam, ne stidim se ma baš ničega, još sam ponosna gdje sam se rodila, ko me je rodio, sve što sam naučila, imala sam najljepše djetinjstvo ovog svijeta.